Uvaženi predsjedniče Republike Srbije, uvažena predsjednica vlade, vaše ekscelencije, profesori, naučnici i ambasadori, poštovani predstavnici medija, dame i gospodo. Dobrodošli na konferenciju Udruženja građana Nacionalna avangarda ka bezbednijoj Srbiji. Od nastanka političke zajednice prvog Helenskog polisa ili prve srpske župe, država je nastala kao bezbednosna zajednica. Kada utoli glad za hranom, sit čovek pre svega razmišlja o svojoj bezbednosti. Nacionalni identitet je nastao kao veštačka tvorevina udovoljavanjem osnovnoj čovekove potrebi da bude bezbedan. Cilj današnje konferencije je podizanje nivoa bezbednostne kulture građana Srbije. Želimo da pokažemo da je uloga civilnog sektora u tome nezaobilazna. Namera nam je da ukažemo na presudnu važnost uloge države u stvaranju bezbednostne politike društva. Smatramo da se civilni sektor ne može uspešno baviti bezbednošću bez direktne saradnje sa državom. Odgovore na otvorena pitanja daće naši eminentni govornici u tri panela. Prvi je posvećen nacionalnoj bezbednosti Srbije, drugi panel regionalne, a treći globalnoj bezbednosti. A sada molim uvaženog predsjednika Republike, njegovu ekscelenciju gospodina Aleksandra Vučića, da kroz svoju uvodnu reč otvori konferenciju. Poštovana predsjednica vlade Republike Srbije, uvaženi ministri, vaše ekscelencije, dame i gospodo, dragi prijatelji. Pre svega, želim vam da se zahvalim na pozivu da se danas obratim učesnicima konferencije, a posebno sam zadovoljan što ste otvorili dobru priliku, stvorili dobru priliku za stručnu debatu na izuzetno važnu temu. Kojim putevima, kojima dostižemo i kako održavamo bezbednost Srbije i bezbednost svih ljudi u našoj zemlji. Sami ste rekli da čovek kad utoli glad, prva i najvažnija potreba mu je sigurnost i bezbednost. Upravo zato jedan od ključnih uslova za razumevanje politike bezbednosti jeste ekonomski napredak, u ovom slučaju naše zemlje, ali i celog regiona. Potrebno je sa druge strane da prepoznamo i uzroke konflikata u kojima se nalazimo, bilo da se odvijaju u regionu ili šire, da pokušamo da mi unutrašnjim dijalogom i uvek koliko je moguće što širim nacionalnim konsenzusom utvrdimo javne politike za razrešenje naših postojećih bezbednostnih izazova, rizika i pretnji, te da dugoročno obezbedimo snažnu osnovu za održavanje mira. U tom sistemu neophodno je da svi prepoznaju svoju ulogu, svoj deo odgovornosti. I zato je važno da imamo u državnim strukturama, republičkim gradovima i opštinama, javnim službama i preduzećima, ljude koji su svesni teške, ogromne i neprenosive i lične odgovornosti koju javna funkcija nosi. Moja obaveza kao predsednika Republike je da na to javno ukažem i da zatražim od svih da se otrezne ukoliko su se opili lažnim osjećajem moći i da se posvete radu u javnom interesu, pre svega interesu nacionalne i ljudske dimenzije bezbednosti. Kada sam pomenuo malo pre ekonomsku bezbednost, bez koje je teško osigurati sve druge vidove bezbednosti, napredak u suzbijanju javnog duga, uvećan rast bruto domaćih proizvoda, uvećane strane direktne investicije, domaće investicije, smanjenje nezaposlenosti, jesu neki od ključnih elemenata ekonomske bezbednosti. To zavisi i od suzbijanja sive ekonomije, što znači da naša javna uprava mora da bude efikasnija, brža u njenom suzbijanju i podršci privredi koja posluje u skladu sa propisima. Poreska uprava mora da se reformiše i da obezbedi dobru naplatu poreza na način koji će olakšati svakom poreskom obvezniku
da ispuni svoju obavezu. Time ćemo imati više dobrih škola, uređenih bolnica, domova zdravlja, time će i naša deca i naše stare imati sigurniju budućnost. Strane investicije moramo još efikasnije da omogućimo. Svi organi uprave moraju da sagledaju stanje u oblastima za koje su odgovorni i da vladi obezbede pravovremene i kvalitetne informacije neophodne za kreiranje i sprovođenje nove politike. Kvalitet javne uprave uz vladavinu prava izuzetno utiče na nivo stranih investicija, na obim i vrstu ekonomskih aktivnosti u zemlji, na otpornost sistema socijalne zaštite, posebno u vremenu krize. Konačno, dobra uprava i nezavisno sudstvo preduslov su legitimiteta svake vladavine. Greši svako ko misli da bih i dan proveo duže na Andrićevom vencu ukoliko bi nova politika izgubila većinsku podršku birača. A jedan i veoma važan deo te politike jeste upravo ostvarivanje našeg programa iz poglavlja 23 i 24 Evropske unije, što znači stvaranje uslova da Srbiju možemo da nazovemo zemljom vladavinom prava ili pravnom državom, makoliko nam neke odredbe nekada teže padale, makoliko neke odredbe narazumevali. Dakle, prva stanica na putu bezbednosti Srbije je odgovorna i profesionalna javna uprava. Zato su važne i velike očekivanje od Nacionalne akademije za javnu upravu. Ono što je još važnije od toga, to je da prihvatimo da nismo mi ti koji odlučujemo, već sistem i institucije, pravna država, i za vladavinu prava moramo da se borimo kako bismo bili uređena evropska zemlja. Drugi korak obezbeđuje obnovljene, osnažene, danas već nešto bolje vođene vojne, bezbednosne i policijske strukture Srbije. Suzbili smo teški i najznačajniji deo organizovanog kriminala na našoj teritoriji, mada on i dalje nije pobeđen. Nije definitivno pobeđen i u jednoj zemlji na svetu, ali mi moramo i dalje da se borimo i da ne samo opšti kriminalitet, već organizovani kriminal pobeđujemo svakoga dana sve snažnijim i jačim merama. Efikasno smo upravljali onoliko koliko od nas zavisilo i regularnim migracijama preko naše teritorije koje se kreću ka Evropskoj uniji. Posebna specifičnost naše položaje da te migracije u našu zemlju su neretko dolazile takođe sa teritorije Evropske unije. Tu smo položili ispit zrelosti i uživamo veliko poverenje naših stranih partnera. Modernizujemo kako i naoružanje, tako i znanje naših službi o savremenim izazovima koje donose nove tehnologije. Nesumnjivo je da ćemo nastaviti da jačamo vojsku i policiju koje uživaju sve značajnije poverenje naših građana. Ono što je veoma važno i o čemu danas moramo da govorimo jeste međunarodni položaj Republike Srbije koji itekako utiče na sistem bezbednosti i na garancije bezbednosti našim građanima u budućnosti. Srbija se nalazi na evropskom putu, otvorila je 14 poglavlja, očekujemo da otvori još najmanje 4 poglavlja do kraja godine. Srbija je uspela da obavi važne i značajne ekonomske reforme i danas je jedna od zemalja sa najvišim rastom u Evropi. Srbija u skladu sa tim privlači najveći broj investitora iz zapadnoevropskih zemalja. Nemačka danas zapošljava 50.000 ljudi u Srbiji. 50.000 porodica je danas bliže potpunoj finansijskoj sigurnosti. Neke druge zemlje zapošljavaju poput Sjedinjenih Američkih Država 22.000 ljudi, Francuza 11.000 ljudi i mnogih drugih. Ono što je veoma važno, to je da gradimo odnose sa svim tim zemljama, sa svim tim organizacijama i institucijama, sa Evropskom unijom, razume se, sa članicama Evropske unije, ali i sa Sjedinjenim Državama, i posebno bih istakao naš odnos sa Ruskom Federacijom i sa Narodnom Republikom Kinom. Sa Ruskom Federacijom i u teškim trenucima uspeli smo da održimo dobre, prijateljske i, rekao bih, čak i bratske odnose. Kada su svi uvodili sankcije protiv njih, Srbija to nije činila. Ne zato što je nešto bilo potrebno, već zato što je gledalo u budućnost, pre svega želeći da onima koji su u Srbiju bili ne zabija nož u leđa, ali istovremeno da gledajući u budućnost razume kolike su mogućnosti za našu saradnju, privrednu, ekonomsku, kako da unapredimo našu trgovinsku razmenu i kako da budemo bliži jedni drugima. Što se tiče saradnje sa Narodnom Republikom Kinom, ta saradnja je na najviše mogućem nivou. I ja sam veoma zahvalan predsedniku Šiju na ne samo toplom prijemu,
nego na izvanrednim akcijama koje je lično preduzeo da bi Kina imala što značajniji upliv u Srbiju, zbog čega smo mi veoma srećni. Jer zahvaljujući kineskim kompanijama, danas najmanje 10.000, od toga 5.200 u samoj železari i još bar toliko ljudi koji rade u kooperantskim preduzećima nije ostalo bez posla, već imaju pristojna primanja, imaju dobru budućnost samo u Smederevskoj železari. Kineske kompanije kupile su značajan udeo ili učestvovali u dokapitalizaciji RTB Bora. To znači novu budućnost za građane istoka Srbije. To znači novu nadu za istočni deo naše zemlje. Iskreno prijateljstvo i dobru saradnju i sa predsednikom Šijem i Narodnom republikom Kinom nastavit ćemo i u narodnom periodu, apsolutno uveren da to donosi samo zadovoljstvo i uspeh našoj zemlji, a čini mi se da ni Kini ništa loše do sada to nije donalo. U skladu sa tim, moramo da sagledamo regionalne izazove. One su svakako najznačajniji i najveći. U godinama koje su prethodile suočavali smo se sa self-viktimizacijom svih ostalih u regionu, za koje su uvek Srbi bili krivi za sve, i kada god postoje problemi u unutrašnjoj politici, najlakše je bilo optuživati Srbiju za sve ono što se tamo događalo. Ono što nas danas brine jeste pre svega situacija u Prištini i odnos koji Beograd ima sa Prištinom. Ne zato što mi želimo bilo šta da učinimo protiv Albanaca, ne zato što mi nismo ispunili Briselski sporazum ili neke od njegovih delova, već zato što Albancima ne pada na pamet da to ispune, zato što i danas govore o stvaranju Velike Albanije njihovi najviši predstavnici, i danas niko iz Evrope i sveta na to neće reagovati, kao što gotovo nikada nisu ni reagovali. Srbija u skladu sa tim mora da gleda i pažljivo da prati svaki od poteza ljudi koji se ponašaju kao drogirani bokseri i koji u svakom trenutku mogu da izazovu i nemire i sukobe. Mi od sukoba moramo da bežimo, jer ono čega nemamo na bacanje jesu naša deca i jeste naša budućnost. Da bežimo od sukoba, da gledamo u rad, da gledamo u nove fabrike i da se borimo za dugotrajni mir. Ali to ne znači da se bilo koga plašimo i da ćemo bilo kome da dozvolimo da gazi i ruši našu zemlju i naš narod. Istovremeno, od nas nećete slušati teške reči, ali ćemo postavljati pitanja. Te slušali ste i sami kako je strašno bilo mešanje Srbije u izbore u Republici Srpskoj, iako nijedan put nisam otišao u Republiku Srpsku, iako nijedan put niko od nas nije rekao da poziva srpski narod da glasa za jednu ili drugu političku stranku. Sinoć je u Mostaru bio predsednik hrvatske vlade, direktno pozivajući da se glasa za jednu političku stranku. Mislite li da je neko iz Evrope i sveta to osudio? Mislite li da su nešto rekli? Nisu. Zato što Evropljani imaju jedna pravila za sebe i za svoje ljude, a druga pravila za nas, male Srbe. Tako da ćemo mi, iako veći od mnogih od njih, morati da istrpimo to sve i da se pravimo kao da se ništa nije dogodilo. Kao što ni Sarajevo niko nije kritikovao kada su neki drugi kretali u svoje izborne kampanje sa teritorije Bosne i Hercegovine, jer i to je valjda bilo normalno. Samo nije normalno kada Srbi hoće da sarađuju sa Srbima. To je stvar na koju ćemo da ukazujemo i koju nećemo dozvoliti, jer u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom mi imamo pravo na najbližu saradnju sa Republikom Srpskom. U skladu sa tim doneli smo i zakon o specijalnim i paralelnim vezama, poštujući Bosnu i Hercegovinu, njen integritet, ali vam to govori koliko se i dalje komplikovanoj i složenoj situaciji nalazi naša zemlja. A nisam otišao u Republiku Srpsku, i važno je da se to kaže, da bismo izbjegli svaki izgovor kojim bi tom posetom moglo da bude data onima koji ovako i onako žele nestanak Republike Srpske i koji žele lošu sudbinu srpskom narodu. Mi ćemo se truditi da mudrom, ozbiljnom, promišljenom i mirotvornom politikom gradimo mostove u budućnosti. Postavljat ćemo pitanja na koja, primetit ćete, uglavnom nećemo da dobijamo odgovor. Ali i to nešto znači. Dobro je da čuju da pitanja imamo,
gledat ćemo kako da čuvamo mir i stabilnost, gledat ćemo u skladu sa prvom tačkom o kojoj sam govorio da unapređujemo našu ekonomiju, ali ćemo u okviru treće i četvrte tačke morati još mnogo da radimo kako bismo izgradili poverenje i kako bismo gradili prijateljstvo sa brojnim međunarodnim faktorima. Jer to je jedan od uslova da sačuvamo stabilnost, mir i budućnost za našu zemlju. Veoma se radujem, poštovani gospodine Jovanoviću, u ovom forumu i panelima koje ste danas organizovali, zato što sam siguran da ćemo svi zajedno moći mnogo toga da naučimo, moći mnogo toga da sagledamo iz drugačijeg ugla i od ovakvih rasprava uvek imamo mnogo koristi, mnogo toga novog spoznamo, ali za nas je važno da danas brzo, gotovo ekspresno delujemo, jer u savremenom svetu nema vremena za čekanje. Ono što ne smemo da učinimo ni jednog trenutka, to je da na takav način brzo i ekspresno reagujući reagujemo nervozno i bilo kome damo bilo kakav povod da nas uvuče u nemire i sukobe. Jer za Srbiju ne postoji preči i važni interes od mira i rada. Radom ćemo pobediti sve. Mirom ćemo stići i prestići u radu sve. I zato vas molim da takvu politiku podržimo, da se za takvu politiku borimo, kao što po ko zna koji put ponavljam, nikome nećemo dozvoliti da Srbiju ni ponižava, ni gazi na bilo koji politički ili fizički način. Hvala vam i srećan rad.